Mrave! Mrle! Ne možda vidim šta je. Koliko postojite? Ajde, mrle! 2 albuma iza sebe, jedan maksimum. Gospodo, mi dosta Vjetra me jebe, brate. Mele! Ljube, čeka! I tema bre! Ne znam da će se vidjeti ovo mrak sve. Neću ja. Nećeš. Vidjet će se. Ajde brzo. Da li čeka detra? Prekini mi ne mogu film, da. Mršu. Sorry. Stop! Dobar dan. Sad ćeš da pokažem tvoj majici šta radi. Se drogiram. Vi kako upija odmah jeba. Ajde popiti sve. Evo popiti. Vidi on kej. Ne, opet se nisam okupao nikad jebote. Da im to je malo. Se okupao i ti, ja? A? Šta? Tetovažu bre. Tetovažu. Ljube. Ajde malo ljubački ovdje, nešto. Ali pijena kvarno, kad se okrenemo da tek, brate, otvori grlo. Ne da naćemo, brate, ova 3 pije. Jedan ti dole, brate. Brate, koji se seljak ne bude vjerati. Vidi jedno kakajnik. Reveal. Pa da. Na YouTube eto. Mislim da si malo sjebala, vidim. Ne valja. Da ti smeta ili? Ne mogu. Da, mora biti. A moraš da probiš i ovo, nisi to. Ajde. Ajde, konzisten, ajde. To ja. A on se naslonio, boli ga kurac. Nije trepno. Šta? Veruje, brate. Gdje? Ajde, nemam po pivo, bre. Koje pivo? Ja razpočne.
radite za televiziju? Ništa. Si degen ili ne? Ljubim chicken kurje. A dosta ne, Melo, beži bre, mamu tome. Bum! Kad ćemo brti? Ja.